300. Halo, dobroveče, koga imamo na vezi? Dragan. Halo, dobroveče. Tko je? Pokušat ćemo još jednom da uspostavimo vezu. Halo, dobroveče. Dobro, dok verovatno je pukla veza, dok režija to ne reši, hoću i tebe, Žana, da pitam šta ti misliš? Mislim, komentarisala si već, ali hajde da još jednom kažeš svoje mišljenje. Koliko je Zorica bila iskren prijatelj Ani? Eto, imala si da gledaš i s jednih i sa druge strane. Kad kažem i s jednih i sa druge, i bila si u tom društvu kao neko ko je drugarica u tom trenutku Ani, ali si gledala i s one strane kada to više nisi bila. Ja moram ponovo da se ponavljam, onako ponekad zvučim stvarno sebi kao papagaj, ali moram da kažem da prava prijateljstva moja su i takako s polja. Ona mi je bila draga, više draga i manje dragi ljude sam imala naravno unutra. Reč prijatelja onako, to je terminologija sa kojom ljudi je takako olako barato i ja nekako ne vodim da se vodim tim terminima tako olako. Što se tiče Zorice i unutar kako sam izašla, tako i tamo sam davala svoje mišljenje na tu temu. Nekako mi Zorica, eto, opet to je samo moje mišljenje, poznavajući se je tih 6-7 meseci, ne znam više ni tačno koliko sam bila unutra, ne odaje mi utisak osobe koja jednostavno na taj način može da se prikloni nekome u prijateljstvu. Smatram da je Zorica, što je pokazala tamo, ona u više navrata zamerila vid komunikacije kako i mnoge stvari, ali jednostavno, eto, može da se izrodi pravo prijateljstvo. Ja ne kažem da je nemoguće, da se jednostavno ne dešava, ali mi to tamo nije izgledalo biti onako iskreno. Izvište prekidati. Iskreno prijateljstvo, ovako, dajem primjer. Ja sam dao od srca Ani konzervu. Da, ta konzerva se tamo polemisala i tematisala, da. Pa dok ide ta kontrola nečije guma, mišljenja i... Dobro, Mićo, ali to je sve opravdano u službi i družbi. Mi živimo i jedan veliki realiti u spoljnom svetu. Da bi mu Zorica naružbaš uzela od mene tu konzervu. Sam iz koliko to ide, znači, zabranijem ti smiću... Šta ima Zorica toliko? Znači, ajde, ja sam sa Zoricom možem odnosno, okej, Zorica treba me da kaže. Znam si sada, ja tebi zabranijem bilo kako taj sa mnom. Koliko, izvini, Miće, što ti prekide, Miće i Zorica bili u tim nekim lošim odnosima. Ja opet ću se ponoviti, meni su presimpatični klipovi iz polja kad gledam kad sam izašla. To su opet njihovi lični odnosi. Da, ali onda dođemo do toga da ona zabranila Ani da uzme konzervu da pojede. Ma, sve je legitimno i sve je dozvoljeno u ovome svetu. Svako ima prava, da li je simpatično ili nije. Znači, ja ovdje pričam o manipulaciji osobe. Znači, gledaj, ovo je 46 godina, ovo je 60 godina. Miće, ovo izmanipulisanje, onaj ko dozvoli da bude izmanipulisan na tu temu. A vreme će pokazati da li je manipulacija bila uspešna ili neuspešna. Znači, odnos ne bila obostrano zadovoljna. Oni su obje zadovoljni. U datom momentu, u datom trenutku i tim momentima. Vreme će pokazati da li je uspela ili neuspela. Predstavo koju sam ja prezentao na način kako je meni odgovaralo, ti si me kao najbolji prijatelj saslušala i ja sam s tobom zadovoljan. Ja sam kao neko ko je spreman da budem socijalna ustanova za i tekako ugrožene na neki način saslušan i primim to kroz znanje da to treba osuditi. I ja to kapiram sve. Ali kak ima veze to sa konzervom? Znači, ja pričam druge stvari. To su već, Miće, tvoji Zoricini lični odnosi potpuno se slaže sa tim da je možda u nekim momentima korišćeno eto i to drugarstvo. Razumem. Ja sam dao, znači, ja sam Zorici. Ti si da, Ani, da, prisustvovala sam. Pričalo sam tome dve nedelje. Više puta, vidiš šizofrenije, ja dam Zoricu, Zorica da meni, bez ikakvih problema. Onda ja dam Ani, ona nju ružiš tu uzela. Znači, ne ružiš sebe, uzmeš mene, ja od tebe, nego ružiš tu. Da, ali jako je simpatično što, ne znam koliko su gledalci upućeni, Miće i Zorica su i tekako tamo imali u više navrata onako i dobar vid komunikacije, baš upravo ovo što je sada Miće rekao. A eto, tako su znala da se zamerete neke druge stvari koje se tiču trećeg lica. Zorica dobije i dobije paradajz. I kaže meni, Miće, ona mi da, to ja to uzmem. Znači, vi između sebe ste mogli da uzmete jednu... A ona nije mogla uzeti, jer kapila šta je to? Ana, moja tačka gledišta i moje viđenje cijele situacije da je Mićina i Zoricina relacija na mnogo višem nivou nego svih naših reality učesnika, tako da ti njihovi lični odnosi su onako baš drugačiji i mnogo specifičniji za posmatranje i definitivno da njih dvoje odlično znaju šta radi, da tu igru igraju savršeno. 067-7300 imamo sada nekoga na vezi. Halo, dobroveče, ko je sa nama? Halo. Dobroveče, ko je sa nama?
Halo, dobroveče, Dragana, kraj telefona sa Voždovca. A ja kažem Dragana. Dragana, veliki pozdrav. A ja neko Dragan, ne vidiš, samo sam kišao na slovo. Izvolite, izvolite, Dragana. Pozdrav za vas, Ana, mnogo ste slatki. Hvala. Izvinjam se, malo sam bila zadremala. Pozdrav, Mićo, nemoj da se smeješ. Pozdrav za Žanu, mnogo je slatka i lepa i fina. Pozdrav za vas. A imam samo jedno pitanje, a to je za gospodina Miću. Izvolite. Gospodine Miće, imate jedan veliki pozdrav od jednog divnog gospodina mog braca, a on se zove Željko Perošević. O, pozdravite načelnika. Jedan veliki pozdrav za mog brata načelnika gospodina Peroševića. Veliki pozdrav. Znala sam do sada 100 puta kad god si bio, ja zaspim, Pink me zove, ja zaspim. Kaže, Dragana, moraš zvati pozdraviti Miću Željka Peroševića, Rekoću, kako mnogo, ne. Mnogo. Reci mi, Draganče. Recite mi, Ćo. Gledaj, ti ne znaš ovdje da su one lepe, divne. Jedini sam ovdje, kako što lepi kaže, Mića. Znam što ja lepi, ostalo se to iz vizure nečije, a ovdje sam ja znam što sam šalim se. Reci meni, opleti ti slobodno šta ne valja, nemoj da ništa da našali. Ja ne mogu nikad neko pali. Opleti slobodno, šta misliš da nije dobro? Šta da opletem? Ma ti si Mićo legenda. Dobro, to stoji, ali evo gledaj. Evo, na primjer, Ana kao voditelj se sa mnom u nekim stranima ne slaži, ona kao voditelj to vidi na drugi način, ja to poštujem kad ona to mene pita, ja pokušavam odgovoriti i poštujem to kad ona oduzima meni neko pravo pa daje pravo gledalcu da on iskaže šta misli, to je mnogo dobro i tako treba da bude ovaj, kad su ok, kad nisu ne treba. Gledaj, mislim da trebaš malo da iskomentarišeš, jer ovdje se, pazi, svaku noć ista priča zato što su neki izrazgari koji su uradili ili rade neke stvari, dalje su bitna tema za razgovor. Ja nisam bitna tema za ono što sam ja uradio, ja sam bitna tema za ono kao što se ponašao ili pričao. Oni su uradili i njima su urađena neka djela koja će ostati vječno za sva vremena spominjena u nekim društvima i na nekim mjestima. I oni moraju da budu toga svjesni. Ako dobro, to je jasno. Ako su oni civilni sektor pa ne kapiraju šta su uradili, nije o problem. Ovdje je samo suština u ovoj priči gdje se nekada ljudi osuđuju koji na pogrešan način. Evo, naprijed sada kažem, ja sam sa Žanom tamo svađao 1000 puta i rekao sam stvari koje sam mislio da nije u pravu. Mićo, ti si u pravu 100% za sve. Za sve je bio u pravu, baš za sve. Alo, Dragana, ovdje jedna druga stvar meni jako čudna. Mića je 100% u pravu. Dobro, ja sam možda malo i nagao i prijek se. Evo, ovdje je Žana neko koji je bio sa mnom dobar. I želim ja, volim da slušam kad priča Ana. One sada nisu dobre. Tu su pala možda neke... Ne, Mićo, ja moram da te prekinem, ja sam sa svakim dobro, ko nije dobar sa mnom, može da me obavesti. A dobro, ali ne moramo tako da kažemo jasno, da više niste dobro, Žana. Ana, ja apsolutno ni sa kim nisam ni u kakvoj svađi. Ja sam samo na komentar odgovorila komentarom, da li u svađi nisam ni sa kim. Dobro, ali svađa je jedno, a nekorektan odnos... Pa Mićo, ja sa gomilom za drugara nisam ni u kakvom odnosima. Ja znam, Žana priča vrlo drsko, bezobrazno, jasno podan. Ne, ne, jasno je to nama, nego nekako ne možemo da kažemo u dobrim odnosima ako ste pisale na Instagramu ono što ste pisale. Ne, mi smo u nekorektno korektnim odnosima. Kako korektnim? Pa nekorektno korektnim, Ana. Kakav je to? Nemamo apsolutno nikakav odnos. Dakle, ja kad sa nekim želim... Imate čim ste imali komunikaciju. Čim ona tebe zove umjesto Žanom Radojkom, čim ti kaže da si me falsifikovala, nemoj da pričam o tebi kad su konobarstvali i tako dalje, to nisu ušte odnosi, korektno ili nekorektno ili lobno. Miće, to je samo nečije izjava i nečije mišljenje. Ja to zovem korektno ili nekorektan odnos. Kada nekome odgovoriš na bilo kakvu provokaciju ili komentar, ti si u odnosu. Jeste, ali taj odnos se na tome završio. Ukoliko se bude nastavljala replika na tu temu, bilo kakav iz konverzacije, bit ćemo ponovno u odnosu. Vi ste bile u jednom formatu koji te kako gledan i ušao. Znači, mi ulazimo ljudima u glavi, u kući, mi smo tema razgovora da pijac u ulicu, u kafani. Kada smo deo nečega, mi postajemo deo toga i to postaje deo nas. Žana, gledaj, ti si i te kako rekla da ti nju razumiješ. Ona je kako... govorila da ti jedina kapiraš šta je to,
da možete li pričati na nekom nivou koji mi ostane da razumijemo. Da, Mićo, ali ne znam da li si obavešten, moram da te prekinem, da sam ja nju rekla da razumijem sa ženske tačke gledišta. I tekako nisam dozvolila uopšte da slušam detalje i sitne detalje iz njenog privatnog života. Ja, apsolutno, Mićo, imam prava da kao sagovornik učestvujem i sudelujem u nekom razgovoru ili ne. Dakle, ne dozvoljam da se predavnom pričaju neke stvari koje meni nisu bitna tema i sfera interesovanja u tom momentu. Sad polako, evako. Ajde. Žana je, ja sad ne znam ko od njih dvije tu, da ne kaže Anđela ko nije pričao istinu. Kada je Anđela otišla i zatražila lek za svog dečka? To je apsolutno laž, moram da prekinem, mi će još jedno. Čemu se radi po demantu? Jako bitno. Ja nisam ko koli. Ima priča da je rekla Ana da ne da lek. Dobro, da Žana ne da lek. Znači, čovjeka liječiš ti sama, mjeriš na tu, nosiš mu lek, a onda po stoljenom vremenom ne daš lek. Znači, Anđela traži lek za Zvezdana. Dobro. Znači, Ana je nju rekla da joj ne da lek. A s druge strane, Žana da bi izvadila Anu iz loše kontekste, loše poteza, kaže da je namignula njoj i rekla da ne da lek. Žana je lagala da je namignula Ana, a Ana ušte nije namignula. Znači, Žana je tu lažala... Je Ana namignula ili nije? Miće hoće da kaže da sam ja ovih htjela da odbranim Anu, da to ne ispadne neki loš kontekst. Samo ti ja pitam. Definitivno ovaj... Samo ti ja pitam, da li je tebi Ana namignula? Imaju klipu, ipo neko gledalci. Pa nemo, imaju klipovi, kaži nam, pa ko će bolje da... Da li je, možda sam ja u tom momentu vidjela da mi je Ana namigla? Mislim da svako bi svakome dao lek, da je to možda bio i onako brzopleta njena neka reakcija. Iako sam u nekom momentu možda znala da će se to uzeti za zlo, jer je to nešto što je izgovoreno ili nije izgovoreno. Evako, daj. Zorica, napada nju, što zna od mene, što ja nju dajem konzervu tune. Napada strašno mene, a nju kritikuje. A ne reaguje na to što njena drugarica ne da lek bivšoj ljubavi i nekako koja najviše voli. Naravučenije priče mi će da je Anđela na kraju dobila lek. Glupost. Ovo su te kako teme za zmatre. Znači, da li si ti htjela da zaštiti svoju drugarcu koja je tada napravila kardinalno i najsadnije... Miće, terminologiju opet koristiš koja se meni ne dopada, meni drugarica tamo i prijatelj niko nimala sam više dragi osobe i manje dragi osobe. Ja moram da kažem i saborac, ne može da se kaže. To je za drugar, meni su tamo svi ljudi dragi. Ja bi, dragi Miće, lepi Miće, zaštitila svakoga kada vidim da ide u nekom lošem... koraku ili u lošem kontekstu za svoje loše. Tako, da li je meni neko više drag ili manje drag? Tu si drugarica ne štiti. Tu si drugarica kritike zato što svi vidjeli. Miće, ja nikoga nisam zaštitila. Ma jesi čini se kada je namignula? Jesi je lagna ili korist? Ja sam vidjela u tom momentu da je bio namignula. A nisi lagna što što za nju, zato što su vidjeli svi da nije namignula. I znači, ispalo je sada, kad ona radi grešku, umjesto da je savjeza to loše, i te kako svako svoj prijatelj, mi ću kažem kada radi nešto loše, to je potpuna laž i to je potpuna greška. Nego jednostavno, Ana je imala, ja ne branim ovdje nikoga, ne branim ni Anu, ja nisam ušla, niti sam zastupala, ni tamo, niti ovdje zastupam bilo kakve stavove, ali moram da zastupam nešto. Shvatam, molim vas, sačekajte, pre nego što se nastavi komunikacija na ovu temu, zanima me, jel si ti slagala da je Ana tebi namignula, da ili ne? Apsolutno se, Ana, ne bavim lažima nikada. Ako sam u tom momentu rekla da je Ana namigla, onda sam vidjela da je namigla. Znači, videla si da je namigla. Pa normalno sad. Evo, ja kažem sada da lažu Ana. Pa i meni je delo... Ja prvi put da vidim Žana da su ako sve. Nisam i vidjela gostovale tri puta. Ja sada kažem javno da Žana sada laže. Miće, hoće da kaže da sam ja u tom momentu, dragi gledalci, možda u nekom tijela da zaštiti Manu. Sad Ana je veći katolik od pape. A zašto bih ja sada tu komentarisala i Anu i Anđelu? Ne, ja štitim samo svoje ime i štitim ono što sam ja rekla u tom momentu. Ukoliko sam videla da mi je neko namigao, da to možda nije mislio ozbiljno, da ne da lek. Znači, videla si da ti je namigao? Pa ja jednostavno ne mogu da shvatim da žena sa 50 godina može da pomisli da nekome stvarno neće da da lek. Ako sam rekla da je u tom momentu to bilo tako, onda stojim iza toga. Sad znači da je namigla. Kako? Ako sam u tom momentu rekla da je namigla, mi će onda je namigla. Znači, da li lažeš? Namignula, ja ne lažem nikada. Znači, ona je namigla? Da, ja se ovaj... Evo sad te pitam, da li je učinila ovo sa okom? Da, tako sam ja vidjela u tom momentu, da je učinila ovako. E, rekla si, izvini, rekla si malo pre nego što si žela da govoriš da ima klip, je li tako? Ne pitam šta si vidjela, pitate što ona radila.
Pa, se kaže, namigla ili namignula već? Kako god, jeste, videla sam, da, da je u tom momentu to uradila. Tako. Tako je. Ajde, pusti. Čekaj, ja se ne kunem, prvo ta moja posla. Miće odlično barata njegovom terminologom, ja se ne kunem ni privato, ne kunem se ni javno. Budalaština, Miće sada mene vraća u red, to sme silu. Ma ja nisam nisak je u lošim odnosima. I pokazuje kako ona njoj je veliki prijatelj. Ja nisam Miće prijatelj veliki. To nije tačno. Ja se isključivo bavim istinom šta je u tom trenutku bilo moje viđenje, moj način situacije te. Nikoga ne pokušavam da odbranim, svako tu priča za sebe. Tako da... Ti sada, Anu, kanali sami činjenicu. Dobro, Miće, to je tvoje viđenje. I braniš... Ja se ne bavim lažima. ...koje su loše za nju, ti je sada pošto braniš i sad je najstaže ponižavaš. Miće, ako sam tada to izjavila, onda je to definitivno bilo tako i ja moram da stojim za toga da li je naravno ili ti. Ali Miće se u zadru sada ne ljutio na mene. Ja ne... Da si ti znaš Radojka. Kako? Da si znaš Radojka. Ne, moj ime je Žana. Ali može da me nazve. Pa dobro, šta? Može i Žika da kaže da su zove Batman. Pa kaži da si Radojka, to ne važi. Pa zato što je to istina. Pa kad meni ne važi. Pa Miće, i to je istina. Šta? Pa i to je istina. Pa da sam ja to u tom momentu videla da je bilo tako. Ali neće tačka gledište da sam ja Radojka. Ja te pitam, jesi Radojka? Ne, ja sam Žana. Kako? Ali može da bude da sam Radojka. Znači ti si Žana, ona... Ja nemam, Miće, nikakav problem da me zovu Radojka, Ema, Ela, Eleonora. Sada polako. Ako si Žana, onda ona nije namigla. Ako si Radojka, onda ona namigla. Ne, Miće, u tom momentu jesam tako vidjela i namigla, a možete me osloviti za Radojka i sa Žana. Pošto si ti rekla da ona namigla, ti za mne Radojka. Pa dobro. Za nekoga sam Betu, za nekoga sam Radojka, za nekoga sam Ema, Ena, Eleonora, kako god, nemam ništa protiv. Prvi put odgovaraš sa takvim osmehom. Moram da priznam koliko si bila moj gost, da stvarno nikad nisi odgovorila. Zato što lažem. Ali opet znam da si nekako nema Radojka. Zato što se Miće, zato što se Miće, meni je simpatično. I u zadruzi tamo meni je par puta zamerio to što lažiš da je namikla, što lažiš da je namikla. Znaš li da postoji klip gde može da se... Sigurno da postoji, ne znam, sada nisam stvarno ispratila. Postoji klip, sad se desilo. Namikla, nema ušta. Znači, moglo je da bude i nije. Dobro, sigurna sam da će, evo sada, neki će to protumačiti ovako, neki onako, ali... Pozdrav, Dragan. Sve u svemu. Naravučenije od cele priče, da nisam imala nikakvu lošu nameru, da nisam imala nikakvu lošu konotaciju, da jednostavno to je nešto što sam ja to tako doživjela u tom momentu. Ne doživjela, nego vidjela. Naravno, između ostalog, vidjela. Ja sam ti od druge strane, znači, druženja njihova. Ja sam pričala ono što vidi, zato mene ne vole. Druženje su nešto drugo, opet moram da prekine Miće. Prođene vremena zajedno. Znači, gledaj, 100 puta Ana zagla Marka po vrata, samo moment. Ana, ovo je jedna psihološka igra gde smo svi mi nego satirani u čošak i jednostavno funkcionišemo po principima i drugačijim pravilima kako funkcionišemo napolje. Da je Ana gledala zaista Marka ko brata, kao tvojeg dečka, gledala ga kao brata. I 100 puta sam je bila ono, zagledala se... Jeste, da, to jeste, to je tačno. Prema tebi je bila i tekako istrojena, ono odnos je bio i tekako prijateljski. Znači, ja pričam ono što sam vidio. Dobro. Ispostavilo se, znači, ja sada pričam, da ste vi kao njeni najbliži radili loše stvari za nju. To nije tačno. Ja Miću iste sekunde moram da prekinem, ja loše nisam radila nikoga, ani Marko. Moram da pričam i o Markovo ime. Opet te pita da li je nadignulo na tebi. Rekla sam ti, Miće, da jeste. Ako je to bilo tako u datom momentu, znači da jeste. A Miće sada pokušava da mi spinuje ovde priča, ali on je meni jako simpatičan. I jako mi je simpatičan. Ja se inače ne bavim lažima, dragi gledalci, ja ne volim da lažem. Mene ćete prepoznati kada lažem. Tako da je to sigurno, ako sam rekla da je tako bilo u tom momentu, desilo se onda tako. Idemo dalje, odnos nije i ja ne bio sledeći. A inače, Ana, što se tog dela priča tiče, ja sam i tekako videla šta se sve dešava u zadruzi. Marku sve to ispričala dan kada je ušla Ana kako će ceo ta retrospektiva događaja ići. Tako da sam mu rekla i 7 dana pre toga da ničim izazvana Ana je odreagovala što se tiče Marka tako kako je odreagovala. Čekaj, ako si znala da će tako biti, što si ostala da... Pa zato što nekako opet to ja nisam opet ponavljam ostala ni uz koga, ja sam ostala samo uz korektne odnose. To je nešto drugo biti. Ti se samo braniš. Ja se ne branim Miću ničega. Nisam... Ženska glava, ispila sa njom kafu? Naravno da jesu. Ispuštila cigare sa njom? Naravno da jesu. I ste pričali o problemima? Ne. O što vam ste pričali? O kakvim problemima? I ste pričali o njenom privatnom životu? Ne, nismo pričali, to sam se ja odmah ugrazila. Ste pričali o dešavanjima? U kući? U zadnju svemu. Naravno da, ali ja sam bila... Kako se zove to? Ne, ja sam bila vrlo rezervisana.
Šta, kako se zove? Da je to druženje. Mićo, to se zove biti drag više i biti manje drag. Pa to se zove druženje. Pa ne zove se druženje, Mićo. Pa ne možeš da mi kažeš da se Mićo zove druženje zato što je druženje nešto što imamo u spoljnom svetu. Ne, ja sam bila sa svima bliska onoliko koliko sam smatrala. Ne, bila si najbliskija. To je tvoje viđenje. Da, samo moment, tako. Evo ovako, da se ležala na mom krevetu kad ću govoriti. Mićo, ja stvarno ne mogu da se konformišem sa tvojim mišljenjem na taj način. Na njeno si ležala i pričala. Naravno da i to je druženje. Vi ste, to je provođenje vremena i sticanje novih poznanstva u smeru kom će otići u bliskoj budućnosti. Dobro, ako je tako, što si htjela da stekneš novo poznanstvo, ako si već odmah u startu znala šta će se desiti? Ne, ne, već smo pričali na tu temu. Ja sam mišljenje o Ani Ćučić stekla još napolju. Ja sam se s njom čula pre ulaska njenog u zadrugu. To je možda negde moja greška, eto, moj propust. Ja sam dobila vrlo lepo mišljenje od nje, od strane moje prijateljice sa kojoj sam dobro od spolja. Tako da ona meni već predstavljena i ja sam neku već sliku mimo toga kada sam je upoznala, formirala. Ne, niko nije unapred Mića dogovarao o druženju, a ja tebe pažljivo slušam šta priča, tako da slušaj ti mene. Samo se nije čuo. Da, ona je mene zvala, pričala sam na tu temu u 2-3 navrata da mi jednostavno prinesem neku informaciju zvezdanog polasku u reality. Ona je tebe gledala kao osobu od poverenja kome može da kaže neke stvari... Miće, to je apsolutno njena procena. Mene ne zanima ako me neko gleda sa 46 i 50 godina kao osobu od poverenja. Ja ne gledam nikoga kao osobu od poverenja. Čak si popuštala njeni prema tebi. Čak više puta kad te... Ne kažem vrijedno, nego kad je prema tebi bila jako nekorekta. Nisi u pravu. U svoj osmije kao... Ne, Miće, ovaj put ti je u pravu. Ja moram da ga demantujem i da ga zvutim. To je totalno jedna kriva informacija. Ne pričam u isto vreme. Ne, tome, tako da Miće ovdje nije u pravo, ali dobro, to je njegovo mišljenje, ja poštovam ovo što kaže. Ja sam slušao vaše razgovore, vaše diskuse za stolom i vaše rasprave. Sto puta si bila i tekako pretolerantna prema drugim. Ne, Miće ovdje sada malo pristrasan, ja moram to da kažem, ok, on je imao sebi dražu osobu u zadruzi, to je bilo u njoj Mićinom slučaju Anđela. Kako on misli da sam ja bila pristrasnija prema Ani, da je meni Ana bila draža osoba, tako i ja za Miću sada mogu da kažem da je Anđela njemu bila i tekako draža osoba u zadruzi. I ovo što on meni priča, ja sad Miće mogu da pričam isto to. Ja Anđelu nijednom nisam povredila. Ja sam Anđelu požavao javno, ja bome požavao. Šta je sporno, Miće, ja kažem da sam bila u korektnim odnosima do onog momenta dok ne nismo ušli u lični sukob. Šta je sporno što rekla Ana da si ti nju razočarala, a rekla ti da ona tebe. Miće, ja nisam izjavila da mene niko je razočarao. Pa rekla si tamo njoj ušte, baj više puta. Mićo, ja nisam nikome rekla da me razočarao. To moje reči nisu. Šta si rekla? Da me razočarao? Šta si rekla? Ja to nikada nisam rekla. Šta si rekla? Ja sam samo rekla da ne tolerišem ponašanje koje ja nekome ne uputim. Kako se to zove drugačije? Pa to može sad neko da osvovi ovako, neko može onako. Ti sad želiš, Mićo, da se ja konformišem sa tvojim izlaganjem i da kažem da je to tako. Ja te nisam nazvao Radojka. Znači, gledaj, šta znači, nemoj da ja pričam. Mićo, Nana, nazvao me i... Samo malo tiše, čujemo se odlično. Nemoj da ja pričam, kad si ti konobarsala, šta? Šta? Mićo, ja sad mogu da uzmem i da ispričam bilo kako priču. A to se ne radi nikome s kim si dobro. Ali ja sam Mićo već odgovorila, mi nismo bile dobre po izlasku iz realitija, da se razumemo. A ste bile dobre, ja sam na to vrlo... I šta se desilo, ste dobro? Ja sam bila vrlo korektna. I šta se desilo? Ja dobra nisam bila ni sa kim, ko kako prema meni, tako ja prema njemu. Znači, to znači da ti se doživjela od nje, šta? Nejasnoću njenog izražavanja prema tebi. Ne, Miću, nisam to doživjela. Šta? Ne, nisam to doživjela. Doživjela sam da neko kao, ko ima različitije mišljenje o meni, da dođe do sukoba mišljenja, jel te? Sukob mišljenja nije vređanje. Ana je osoba koja ne prihvata nikoga ko nije njen isto mišljenjik. Da se razumemo, po tim principima ne funkcionišemo isto. Tu je prva razlika koja između mene i nje, tako je. Ja jednostavno tražim, ukoliko se nekome obraćam sa poštovanjem i sa nekom namorem i ciljem, da to bude onako jedan korektan odnos, želim da mi se vrati. Kako ste nazivala nju i njene... Da hoću. Možete, Miće, dok vi pronađete, da imamo nekoga na vezi. Da hoću. Mićo. Je to u redu? Mićo, Mićo, kada mi javno budeš našao klip kako sam ja nekoga oslovila, uvredila, pljunula, ponizila... Na čemu što piše da se je lažio? Daj mi. Ne pijemo se lažio. Ne, ne, daj mi šta. Ne pijemo se lažio. Kaži mi šta. Odgovor na Aninu konstataciju koja bi je moja. Ne, šta je polako.
Stani, da li ti svoju drugaricu nazvaš čurkom? Prvo, ja ponovo moram ići da kažem i po stoti put da se ponovim i da budem papagaj. Šta znači živina za ljudi? Drugarica je jedno, ko zna su, realiti je drugo. Niću, u tom slučaju ja mogu tebe da pitam da li je Anđela bila tvoja drugarica. Da! Anđela bila, ja sam ne drugarica, nikoga sam podržavao. Da. Pa eto. O čemu pričao? Zašto ti uporno slovljavaš da je neko tvoj drug? Ali ja sam samo vremena zančio 6 sekundi, ti sa mnom 600 sekundi, velika raskažanska glava. Dobro, šta? Ja nisam sa Anđelom popio čašu vodu, veliko je stvarno pila kafe danima. Dobro i? I sam se družile. Dobro i? I zbog čega sad odjednom čurka, živina i tako, što je? Mislim da sam i na to, mislim je Miće da sam ovaj korektno, nekorektni odnos i da sam i to komentarisala, evo sad ću ti kada. Miće, moja parola je oko za oko, zub za zub. Ne, ne, ne. Ja imam pravo na tako mišljenje. Ja sam pobornik, ne, ja sam pobornik Novog Zaveta, kod tebe kamenog hleba, neko, nisam pobornik sam. 0677 300 300, ja sam mogla da prećutim i to, ali to ne bi bilo uopšte adekvatno. Kada bi jedna osoba da čutila, onda bi morala da čutim i njima 20. Onda mislim da je vaše druženje bilo samo interesantno. Druženje je velika reč, ja ovaj, brojata tome terminologije mnogo drugačije. Hajde da ispuštamo gledalce koji su pozvali i čekaju da vam postoje pitanje. Svaki termin koji smo rekao tebi se ne sviđa. Sve u redu. 0677 300 300, halo, dobroveč.